svima, dobar dan, dragi prijatelji. Hvala vam mnogo što ste došli danas da se vidimo. I hoću odmah da vam kažem, samo da vidimo da li sve ok. Posebno trema, zato što je danas sa mnom, zahvaljujući tim napadima, i moja majka. I ona je došla. Došla je u Pirot pod jedan, zato što je ona odavde, ona je ipak iz Babušnice, tako da uvek mora da dođe u Pirot. Zato što je želela da pruži podršku, ne meni, a hvala joj za svu podršku koju mi je pružala čitav život i u svemu i bezrezervno. Ali danas je ovde da pruži podršku porodici Aleksandra Vučića, da pruži podršku njegovim roditeljima, da pruži podršku njegovoj deci i da i time kažemo, na porodicu ne možete, na porodicu vam nećemo dati. I 17. decembra kada glasamo, više, što se mene tiče, ne glasamo ni o platama, ni o penzijama, zato što se podrazumeva da kada je tu Srpska napredna stranka i naši koalicijni partneri, one će nastaviti da rastu. Rasle su i u težim okolnostima, nastavit će da rastu i do 2027. godine i dok se god mi pitamo na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Ali nije o platama i o penzijama i nije ni o putevima, zato što danas svi u Srbiji znaju da samo mi gradimo puteve. I nije o mostovima i nije o tunelima i nije ni o zdravstvenim ustanovama, zato što ljudi znaju da mi gradimo zdravstvene ustanove, zato što znaju da smo mi zapošljavali lekare, zato što znaju da smo mi obezbedili specijalizacije, da su oni koji danas kažu da predstavljaju normalnu Srbiju te specijalizacije zabranili 10 godina i time u potpunosti u gradu ugrozili našu budućnost. Dakle, nije o tome. Sada je 17. decembar postao o tome da ova Srbija jeste pristojna zemlja, da ne da na porodicu, da ne da na roditelje i da ne da na decu. E, o tome je sada 17. decembar. O tome je sada ova izborna kampanja. I tog 17. decembra izlazimo da kažemo dosta je više. Dosta više tih mrzitelja i dosta nasilnika i dosta onih koji se pod plaštom borbe protiv nasilja obračunavaju najstrašnije sa decom od 6 godina. To više neće moći da prođe. I zbog toga sve naše porodice zajedno, svaki dan, sa svima, da pričamo o tome da je danas ta borba značajno drugačija. Zato što su davno prešle crvene linije. Danas, to su stvari koje se u civilizovanom svetu nigde ne rade. To je Srbija koju moramo da čuvamo i za to glasamo 17. decembra. Srbija ne sme da stane.